Jer je to taj što se traži ceo dan, a? Jasmine, ovo je ozbiljan šaran. Odlično, odlično, odlično. Paljno s time nisam. Nije. Nema mi jebe. Nije. Oooo, silaz dole. Odavde mogu da ga digam. Si ga ubo, a? Beli ruk, pa to! Pa jer si vidio ti da trzo on ili... Čačku ga na sitno kad sam gledao i onda ga odjednom samo ono... Za ko? Za kovo. Nego odmah idem ja s tim gore, nego on je krenuo dole majke moga. A pa normalno. A ovaj nije labav, čim bežimo. Ajde. Da ga dovedem ja na kanal, da on meni... Ajde. Ajde, hvala on. Ne brini, ja ću siđem jer... Ne, Nemoj to. otkači se. Nemoj da me jebeš. Ili ne, Ma nije se otkačen, nego ušao u travu. otišao. Pujebem ti majku. A, bem te u sitne Ali ulici. nije otišao u travu, znaš? Bem te u sitne ulici. Znaš kad je otišao? Kad sam Tamo. zveknut u gore. Gledam da ga povučem na ovamo i ovdje. Ovo je bio dobar, dobar. Šta da reći? I to se dešava.